Nek sve gori. Gasme situaciju. Sjeo dedo u tramvaj. Ušao na Opačnu. Vidi dobra mala cijeli. Kod RTV-a. Stoji, kod RTV-a. Na Opačnu, jes. I vidi dobra treba, stoji ovdje, drži se. Kaže on, a evo ti kaže 100 eura, samo da malo ruku zavuče kada te pjesni po guzici. Još kaj stara, dalo što brljaš ti kaj. Ne može... Hajde kaj majke, kaj evo stoja, samo kaj da... Da te samo kada pljasne, da pucne malo, da me želja mine. I jebi ga ona tamo, vamo, Boga mi striže ušima, povukla je 100 eura. Kaže ona, hajde, ide jedno za uvuče ruk, pocuknju, miluje, miluje, miluje. Kaže ona, dedama, misli što ti toga malo pljasniti, kaj? Pljasno bi ide jedno kada ima 100 eura. Evo svoju majku. Ali dobar. Dobar Božja. Eva, ko veli da iskoristi. Ja što mi kaj ne jedu da ima 100 eura. A penzija u petobanka. Jel, vaj, svi jel.